Javoš, štovanje, kako ste me oduševili, divni ste. Ovo je za tebe. Javoš, ovo nisam očekivala. Poštovanje, hvala mnogo, legenda. Ovdje mogu sedmi. Možete naravno upravo tu. Jao, koliko ste divni, baš ste me iznenadili. Neću da pogledaš to. Hoću, ja sam... To je isto naš partizanovac Božo Koprivica, koji je izvanredan pisac. To je neka vrsta eseja i on jedini praktično s tim kvalitetom pisanja koji je ekstra visok, piše i o sportu i povezuje velike umetnike, velike pise sa nekim sportistima. Jako voli partizan i tako. Sjajno, divni ste, hvala vam. Ovo nisam očekivala, nisam ni mogla da zamislim, stvarno. Ja sam gospodina Duška Vujoševića videla jednom prilikom u Pioniru. Mi smo imali turnir dan posle toga, oni su imali malo duži trening, verovatno u tom momentu bilo oko 11-12 uveče. Tako da tada sam imala priliku, ali ovo stvarno nisam očekivala. Hvala. Nema na čemu. Evo, pre svega želim da vam poželim dobroveče. Legenda košarkaška, trenerska, ikona Partizana. Na moje veliko zadovoljstvo ovo večera sa nama Duško Vujošević. Gospodine Vujoševiću, evo i od mene dobroveče, poštovanje i mnogo vam hvala što ste ovde. Ljudi se obično ne izjašnjavaju ovako javno za koga navijaju, ali ja moram da kažem da pripadam timu crno-belih i da je samim tim moje veliko zadovoljstvo što ste vi večeras ovde. Dobro večer, hvala na pozivu. Ti si dolazila na košarku, je li tako? Da, i nam ono, mada mislim, što ja sam i vaspitavao, ko što i vjerovatno tebe, trener, igrače, da imaju četvrti zid, da ne igraju nikad za publiku, nego da igraju za tim, pa će to bude nešto što se publici sviđa, ali opet tamo kad prođe... Lepo je kad neko ko navija za Partizan koji je napravio neke uspehe i rezultate, a ti si napravila stvarno nešto s čime smo se svi ponosili i dođe na utakmicu i učestvuje u toj nekoj sinergiji sigurno i poveća još budu sjajanje. Upravo tako, da objasnim i gledaocima, dakle, kao što smo i pričali u emisiji, Milica je vatreni navijač Partizana i posebno dolazi i ne propušta košarkaške utakmice. Ona je posebno i pratila Partizan u periodu kada ste vi bili na toj, što bi se reklo, trenerskoj klupi, kada ste predvodili klub. Pa evo, Milice, samo evo tebe ću pitati, da li ste možda ikada imali prilike da se susretnete, da možda nešto kažeš gospodinu Vujoševiću i uopšte kako pamtiš sve te odlaske na utakmici. Šta ti onako u sećanju? Da li je to kad ti kliču sa tribina tvoje ime? Šta je poseban utisak? Posebno je nešto što meni nedostaje kad je gospodin Vujošić bio tu, jeste Euroliga i sam prilazak Pioniru, jednostavno da tlo nije mirno koliko ljudi ima i koliko ljudi željno iščekuju utakmicu. Mislim da je to vanserijski osjećaj. To je nešto što moraš da prisustvoješ i da osjetiš tu energiju, da osjetiš, kažem, te ljude koji iz apsolutno poštovanja dolaze i zbog gospodina Vujoševića i zbog igrača, jednostavno ti ulazci u Final Four i Euroliga samo po sebi kad si igrala u Beogradu bila je za mene apsolutno doživljaj. Mogu samo da zamislim, zaista. Evo, iz vašeg ugla moram nešto da kažem onako profesionalno da vi prokomentarišete. Milica je rekla da neće nastaviti dalje u karijeri u smislu trenerskom. Šta je vi kao neko ko je trener savjetujete u tom smislu? Ono što bi ja savjetovao, to je, mislim, prvo što više znam, sve manje savjeta dajem. Ali da je čovjek uspešan koliko dece ima, to je jedna stvar. Da, što kažu, iz crkve treba izaći kad hor najlepše peva. Nemoj mnogo te nagovaraju da produžavaš to do, ne znam, kad ti si napravila fantastične uspehe, neka sad, što kaže Arsen Dedić, bolest treba prepustiti mlađima. Znaš, kad je bio dobro bolestan. Tako da, šta znam, mislim, naravno svi to gledamo i olimpijada, kada to je do i to navijanje i sve. I svi se identifikujemo sa našim sportistima. Ja sam inače onako pratio pomalo te borbene sportove, više pisan, borilačke sportove. Borilačke sportove
kroz bušido, kroz, na primjer, umetnost građanja iz strele i luka. Da, tu je baš dobro, to je vezano baš za šutiranje u košarci, a to je tekst jednog nemačkog kaluđera koji išao da izučava zen i onda su ga putem upravo obuke da dobro gađa. Jeste. I to mu ništa nisu savjetovali. Samo su ga terali da ponavlja, i prestani da mu smetaš. Tome automatizmu koji treba da razviješ i tako. I onda dosta sam pročitao oko zen filozofije, pre svega primenjene zen i samuraji. I gledao tu iz te neke borilačke. Eto, sećam se, na primjer, u toj knjizi da je osnovna šansa onome, odnosno, puno lepše oni to definišu, da ima šansu da ostane živ kad ide na dvoboj, ako se pomiri sa smrću i tako dalje i tako dalje. Mislim, da ima prelepih stvari iz te filozofije ovih borilačkih sportova koje sam koliko mogu pratio, tako da je to. Ja moram stvarno da spomenem i pristup gospodina Vujoševića, Gale, nekako jako sličan tome bio, da se vi uvek zauzimate i za opšte i obrazovanje takmičara i da jednostavno živi u nekom normalnom okruženju sa dobrim ljudima oko sebe, što stvarno mislim da je redak pristup danas prema da li ekipni, da li individualni sport, da takmičar ili sportista ima tu na neki način i očinsku figuru koja će te usmeravati uvek u nekom dobrom smeru, a da nije prioritet sam rezultat koji se pravi.